Most iza mene, da bi se uopšte nešto počelo raditi, mora da se dovede namena zemljišta. Znači mora da bude prvo promena namene zemljišta da bi uopšte moglo da se rekonstruiš. To je nešto novo što sam saznao danas. Ono što sam drugo saznao, naravno da preko puta, kao što je bila priča, će se ukloniti sva kompletna industrija, to jest betonske baze i sve ostalo. To još nije ni počelo, to je tek na čekanju. Kada će to biti, to niko ne zna. Definitivno što jeste sigurno da će most u nekom trenutku početi sa rekonstruisanjem obnove. Priča da li će se podizati most sam, da li može da se podigne, pošto je priča da će biti plovni put. To su sve stvari koje mora se reše pre nego što uopšte krene početak radova ozbiljnih na samoj rekonstrukciji postojećeg starog železničkog mosta. Znači mnogo, mnogo stvari nas tek očekuje. Vidjet ćemo šta će se dešavati, kako će se dešavati, ali ono što zasigurno znamo da ne postoji ni jedan datum, ni jedan dan kada možemo reći aha, kada će to biti, čak možda ni godina, kada bi to trebalo da bude gotovo. Svi se vezamo za 2027. Ne mogu svi projekti za Expo i vezano za Expo biti gotovi do 2027. To je neizvodljivo. Evo vam recimo, novi most koji treba da se zida tramvajski, on će tek biti završen 2030. godine. Idemo gore, idemo na teren. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mjestu, zapratite, lajkujte. Evo nas. E sada, da li ovi stubovi mogu da se podignu? Verovatno mogu. Da li može most na tom delu da se podiže? Ne znam, verovatno može. To je sad već sve pitanje za različite vrste građevinaca. Nisam imao priliku da pričam sa ljudima koji su pravili mostove i da mi daju savjet ili da mi pojasne kako bi to moglo da ide, da li uopšte to može. Ali u nekom kratkom roku raspitaju se i to, da li uopšte postoji mogućnost podzemnog mosta da bi to bio plovni put, jer se o tome mnogo polemisalo. Ono što vidimo sa donje strane, naravno, to je da je postavljena ograda. Ograda stoji i dalje ovde. Vidimo da su postavljene drvene daske kao mesto gde bi trebalo da se pređe sa druge strane. Naravno, to je ono što je bilo prvih dana određeno i od tada više nemamo ništa. Evo, bukvalno na ovom mestu, kao što i sami možete videti. To je ovaj deo. E sada, ono što je vrlo bitno, da je deo prilaska samom putu gde će biti nove stambene zgrade, novi blokovi zatvoreni. Više ne možete proći ovuda kolima. Ovde su prolazili kolima pa su išli preko gornjeg dela i ukrštili se na bulevar Woodrow Wilsona. Ovde prolaska, kao što vidite, više nema. Građevinci su tu, evo, građevinske mašine rade i polako tu pripremaju ono što je bitno za druga gradilišta. Još nije počela priprema terena za ovaj deo gradilišta, ali će vrlo brzo krenuti i to. Ovo je samo prvi deo videa, posle idemo na nastavak da vam pokažem još nešto. Zadnja strana bivše kućice. Moram s ove strane, opa, da dođem do lokacije. Evo ga. I sa ove strane, kao i sa strane Novog Beograda, ista priča. Ništa se promenilo, nije. Buduće gradilište, budući prilaz. Što vidimo, dovlače se neke velike cevi, sedne i sa druge strane, zašto to služi, ja stvarno ne znam da li to za ovo gradilište ili za neko drugo, ali mislim da ne za neko drugo, možda grešim. Radovi na ovom delu, na podizanju promenade, koja će u budućnosti naravno prolaziti ovuda zbog zgrada, očekuje se da će ovo da se radi još minimum 2 godine promenade. Prvi deo će biti pušten u rad, naravno, ispod i onda kad budu počele nove zgrade, ovaj deo će kompletno biti rekonstruisan, mora se podiže kompletan nivo, to je ono što zasigurno znamo. Znači, minimum 2 godine radova na ovom delu. To je samo što se tiče promenade. A što se tiče samih objekata i same priče, ovaj deo bi trebao da bude kompletno gotovo, znači prvi deo bez sajma 2030.
Samo ću se vratiti na jedan segment, ovde kao što sam rekao, hoću podići dron da vam pokažem samo prelet preko dela gde je most. Ono što svi pričaju, a ja sam rekao da neće biti, mostić, iako je skoro pa završen, neće biti pušten u rad sve dok se ne bude završila kompletna konstrukcija i rekonstrukcija. Priča što se tiče same promenade, znate da ste umenjali kocke, i taj deo promenade mora kompletno da se skine, da se odradi. Imali su problem zašto nisu postavili dobro. Evo, mostić je završen, barem se tako vidi, nema više radnika, postavili su strane i zaštne ograde i to je otprilike to. Govorili su da će postaviti dole nadzorne kamere, da će svašta nešto biti, međutim dole nema kamera, dole su već izvrljali poprilično. Evo, imamo ponovo neke nove natpise, reklo bi se ništa novo, ali je tako. Eto, dragi moji, idemo da podignemo dron i da snimimo ovaj deo.